Pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle Zito, ja sam vratan Dabraimom. Igramo Zeda kog nisam snimio, ja sam retardiran, znam, svi znamo da smo retardirani. Nećemo mnogo da dužimo s introm, ja vas odmah ubacujem u taj game. Igra se Zedinjo. Zedinjo na kom sam već izgubio, ljudi. Znači, Zed će biti jedini heroj kog sam snimio dva puta u Jungle Z2A-u. Iz prostog razloga što sam samo retardiran. Nije bi ga, dešava se. Happens to the best. To ako je, kako je. Ja se debeli zajebo markice i kao što sam već rekao, nije mi radio rekord kad sam igrao prošli put Zeda. Tako da neću mnogo dužim. Evo su rune i masteri za ovaj game. Pa, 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 pa. Lagani first strike da skupimo te parice i naravno prošli game koji smo pobedili na Zeku. Tako da ako niste odgledali taj klip, obavezno bacite. Ovo izlazi danas, a sutra je finale EBL-a, ljudi. Znači, sutra 5 sati, 5 sati, u 6 sati finale EBL-a. Debeli sa B5-om igra proti Spike-a za titulu prvaka na Jelote Balkanu u ovoj malenoj igrici zvane League of Legends. Pravit ćemo watch party u game pubu. Znači, svi koji budete došli imate prvu turu besplatno. Prvo piće, dođete, zabrejite, gledate, uživate, družite se. S obzirom da nema lana, nažalost, ove godine, ali barem smo mi organizovali watch party. Tako da dođite da podržite priču. Joj, nemoj da me smaraš, nemoj da me smaraš, kad mi se flasha i uzme mi ovo sve, bilo bi vrisak. Tako da, druženje, zezanje, mi igramo game, full clearamo ka gore i gledamo da probamo bacimo što pre neki mid gank i da ovaj game, ovaj put da dobijem sa zezanom, prošli put sam izgubio. Kako je israo Kamil? Bože, israo, ali na kraju smo se mi raspali. A može još jedan kill? Ma može još jedan kill, bre! E, da, kao i u svakoj epizodi Jungle A to Z-a ili Z2A, obavezno bacite like da podržite priču. Stižemo do 75.000 subova, taman za finale EBL-a. Naravno, ko nije i dalje, kako je moguće da se niste subscribe-ovali, a da pratite Ligu Legendi. Ovo će bude mnogo brutalan serijal, jer ja stvarno mislim da ja mogu da uđem u Challenger nisto igrajući sve jungle po jednom i eto Zeda dva put. Tako da jedva čekam kako će nam ići dalje, jer smo već tipa Diamond 3. Ali ovaj Rakan je retardiran! A i moj tim je retardiran. Baš ne znaju da mogu da swapaju target, da ova Kali nema gde da bega. Udri ga kolega, ne daj mu da bega. Nima gde da beži Akali. Akali, bože. Kali, gde ja vidim Akali. Ash nima gde da bega. Bukvalno mogli smo isključivo prvo Kamilu, ubijemo Kamilu. Onda sigurno ubijemo Ash, ali nema veze. Debeli je prefidovan, ljudi. Gdje je Rakan otiš? A ja moram da gurtam. Umre ovaj na kraju, ali ja ne radim damage, ljudi, jeste zarili vi to? Bukvalno Zed je nekako ono nerf to the ground, ili sam ja samo loš. A baš ne radim damage. Jer očekuješ kad si 4-0, brate, da zapravo shotaš. A ja bator healam. No, ovako je i prošli game, inače, koji sam igrao. Stompovo sam early game i onda sam samo izgubio game. Tako da, nadamo se da se to neće ponovo desiti. Zašto svaki Rakan je jebeno useless? U ovim divizijama nemaju ruke, brate. Kako je težak game? Naravno da ima flash. Ubite ga barem jebo. Dobro, radio sam nula damage. Nećeš na njega. Ja mrtv. Nisam, jesu. Te bra, pune vam se. Rakan je najgori igrač na svijetu. Dobro je da je nešto uradio, ljudi. Prvi put je nešto uradio igrici. Ha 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 ha.
A šta radim? Sve se nadam da imam neki damage, ali ne radi damage, heroj. Ili sam ja samo mnogo loš na Zedu, ili moj Zed stvarno ne radi damage. On nas obojicu može da ubije, ja mislim. Sviđa mi se što moram da igram ovako, kao da sam retardiran. Dobro, ajde, ovo je bilo lepo. Bacite like, ljudi, ako niste izađe, dobrodošli u najgoru epizodu Jungle Ituzija. Jer ovaj hero je jebeno useless. Ja se sve nadam, ljudi, bre, da radim ozbiljan damage, ono... Ne postojim, bato. Pokušavam, ali ne znam ništa, pokušavam, iskreno. Baš sam useless. I on je uzor kill. A šta ti misliš da će da se desi? Izrbogodi me, sluti spičke materine! Jebem li ti život, kako sam lepo ovo namestio, fight ash se backovalo, oni prilaze da se biju sa nama. Sve smo trebali da ih pobijemo, vidi ovo. Ubij ih Fiorice, molim te, nemoj da si Hendras. Imaš W, nadam se, nemaš. Ne, nemoj da ideš, nemoj da vas ash space-a, molim vas. Molim. Bežite samo, molim vas. Samo bežite. Sam ja umro kao degenerik, vi bežite. Ja bi u teoriji stvarno trebalo da šotam ovu karmu sam. Tako je, jebote. Jednom da sam je preklopio kako treba. Brrrr! E, kao što rekao ljudi već, nadam se ponavljam, ko nije lajko, brzo smešite taj lajk. IBL finale sutra, jebote! Verovatno će debeli da igra iz Game Puba. Znači, vidjet ću da zapravo gejmujem odavde, tako da... Čeka vas, debeli. Tako je, bre! Double kill! Ja sam pritisao W, a ne ult! Ja sam retardiran. Super sam vam pokazao Foricu kako da izgubite game, evo majke mi. Okej. Okay. Ispogao sam ih solidno. Ne, gde ćeš? Okej. Okay. Mogu ovo i bolje, ali dobro. On flasha da mi je znati. Mogu ovo i bolje, ali nema veze. GG's! Dobro, iskreno, povraćujem, Zed je jak, heli. Zed je dosta jak ako počnete repo da igrati i ako dođete do raid game-a. Zašto Zed zapravo skjela mnogo dobro kada može da igra ovako pasivnim samo da ostavi shadowe. Dobra, o, GG. GG, još jedan win, bre!
Još jedan win u laganom jungle zintu, evo, evo. Bam! GG's, ajde vidimo brzinski šta smo dobili, koliko smo dobili. GG well played bi dao Nerakanu sigurno, Fiora je tu bila ono, osnovnac broj 2 pored mene, plus 29 je bio u Diamond Trojici, 6-2. Što je very, very good. 46.000 damage, 14.8. Vinić, jungle to ziju. Braću moja, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi Jungle to Zija. Ako jeste, obavezno lajkujte, subscribeite se, postavite gamera. Sutra, kao što sam rekao, finale EBL-a i bit će i klip Yumi u 12 sati da vas pripremi na samo finale. Tako da eto, brat vas sve voli, sutra Yumi i finale EBL-a, a mi se gledamo u sljedećem klipu. Ćao!